Ja sam krenuo tragom COVID-a, da tako kažem. Bio sam u Tijabarskoj ambulanti. Tamo sam video neke ljude koji čekaju. Došao sam ovde, neki dremaju, neki kašlju, neki imaju povrede. Svi su ovde zajedno. Za to sindikat nije odgovoran, nažalost. Dobro, ali sindikat ukazuje na probleme. Ja tako vas doživljavam. Problema naravno ima. Mi se trudimo da ukažemo na sve propuste koji postoje. Nekad se naiđe na razumevanje, neki put to ide malo teže, ali u ovoj situaciji, kako je sad, ne mogu da se stavim ni na jednu stranu, da kažem ovo je greška, ovo nije greška. Neki rat je u toku, vidjet ćemo kako će biti do kraja. Rat je u toku. A koje propuste vi vidite kao sindikat? I statusne, organizacione, ali i rekao bih propuste koji utječu na zdravlje ljudi. Zatičete me pitanjem ovog trenutka, potpuno je razgovor, znači nepripremljen, slučajno se srećemo. Samo kažete ono što nosite svaki dan u sebi. Moralo bi malo više zaštitnih sredstava, malo veća socijalna distanca da se poštuje. Po meni jače mere uvesti, raditi samo hitna stanja, znači nikako hladne operacije, nikako, znači ono što nije životno ugrožavajuće. Evo, znači, svedoci smo da u celoj Srbiji, ne samo u Pirotskom okrugu, ponovo bukti epidemija. Ja je zovem rat. A ovde kakve situacije? Da li su to podaci koji izlaze takvi ili uvek ima nešto? Podatke o tome nemam... Postavljam razgovor ovde u vašim prostorijama. Počeli smo priču o tome koji su propusti. Statusni propusti, bilo reči sa vašim predsjednikom Savićem, da li su zapošljavani u vreme kada je vlada rekla da treba da se zapošljava, šta je sa ovim ljudima koji su radili u Nišu pa su primili manje u odnosu na druge kolege i tako dalje. Tih statusnih stvari ima i sindikat se bori. Mene interesuje, vi ste zdravstveni radnik, gledate i jednu i drugu stranu. Da li je sve to tako kako se kaže u Pirotu ili nije tako? Teško je pitanje. Morat će na osnovu validne dokumentacije radnih listi prisustva, odnosno odsustva sa posla u tim ustanovama, da se rade potrebne korekcije ukoliko je došlo do nekih grešaka. Znamo da iz zakona možemo unazad 3 godine da ostvarimo prava koje nam sleduju, tako da mislim da će da to, ukoliko je, znači, došlo do greške, biti regulisano. Izvinite, vi imate pravo da uđete, da imate uvid u te spiskove bolesnih od COVID-a, umrlih od COVID-a i tako dalje, ili nemate kao sindikat pravo? Sindikat nije tražio uvid u te spiskove. Za to je po meni najodgovorniji Zavod za zaštitu zdravlja, znači epidemiološka služba. Da ima najbolje podatke. Narod želi samo da zna pravu informaciju. Ja sam bio, rekao sam vam, i na jednom i na drugom mjestu, evo me tu. Ljudi su neko uplašeni za svoje zdravlje, ali i ovako nekako uplašeni. Ljudima treba prići, pomoći, nekako mi to sve deluje. Jeste oprezno, naravno mora bude oprezno, ali je nekako dosta u nekim situacijama tvrdo. Kao što sam malo čas rekao, po meni je najbitnija ta socijalna distanca. Raspolaže se kapacitetima sa kojim se raspolaže, one ne mogu da se uvećaju odjednom. Znači, socijalna distanca, korišćenje zaštitnih sredstava i po meni znači ponovno uvođenje mera gde se ne bi radile hladne takozvane operacije, već samo ono što je životno ugrožavajuće. Da. To je trenutno... Da li znate sad na grudnom i na infektivnom, da li ima bolesnih od COVID-a? Nemam te podatke, nisam... Nemate ni pravo da ih imate ili... Mogu da imam, ako bih to želao. Dobro, vi ste predsjednik okružnog sindikata. Kako je stanje u drugim opštinama? Sa nezvaničnim nekim podacima za Babušnicu, nepotvrđenim podacima, da je juče bilo 4 pozitivnih. Kako sam radio juče ceo dan i noćas, pa sam evo sad tu, baš nemam tačne
Dimitrov Gnjaz. Podatke nemamo, nemamo drugi mesti. Babušnica 4. Nezvanično.